Sponzor emisije Dunav osiguranje. U emisiji Naša priča vodimo vas u užički kraj. Upoznajte porodicu Milićević iz Lunovog sela koja je pre 6 godina razvila uspešnu proizvodnju i plasman saksijskog cveća. Gaje preko 50 vrsta cvetnica u 2 savremena plastenika. Stup porodičnog biznisa je Radmila Milićević, koju je velika ljubav prema cveću navela da napusti posao i krene sa ovom proizvodnjom. Nije nam bilo teško pronaći Milićeviće, iako je sneg tog februarskog jutra prekrio brda i proplanke Lunovog sela. Uzanim, krivudavim, tek pročišćenim asfaltnim putem stižemo do njihovog gazdinstva. 2 velika plastenika neposredno uz dvorište nam ukazuju da nismo pogrešili, da smo na pravom mestu, rasadniku cveća Milićević. Dočekuje nas Radmila, koja je inicijator cele priče, stub ove proizvodnje. Kako priča, radila je kao trgovac dugi niz godina. Plata koju je primala nije bila dovoljna za život kakav je želela sebi i svojoj deci. To je bio razlog da napusti posao i krene sa proizvodnjom cveća. Ljubav prema biljkama, podrška supruga Predraga, dodatno je motivisala da započne sopstveni biznis. Iako o ovom poslu nije znala ništa, uz pomoć prijatelja, saveta stručnjaka, naučila je dovoljno, upustila se u preduzetničke vode i nije se pokajala. Krenuli smo 2017. Ja sam radila kao trgovac, a muž je vozio mleko kao privatnik i onda ta mlekara je propala i ostala je dužna i proizvođačima i njemu i ostao je dugovima i onda smo došli na ideju da krenemo neki svoj biznis, nešto. On je znao da ja volim cveće, podržavao me u tome i tako te 2017. sam napustila posao trgovca i krenula da prvo radim jesenji program cveća, a onda u jesen sam krenula i prolećni od septembra, znači krajem septembra se kreće za narednu godinu. Ja mislim da sam neki dar, viša neka sila, ja sam uvek volila cveće i ne znam, sama od sebe sam znala mnoge neke stvari, mada smo, kad smo krenuli, išli kod nekih prijatelja da vidimo kako šta, ali uglavnom sam sticala sve iskustvom i tako sopstvenim radom dalje, kako koja godina, znači i dobro, imala sam i neka stručna, ako mi nešto nije jasno da se raspitam, ima internet i da se, što kaže, ako nešto nije jasno i da se edukujete. Da se edukujemo i neki moji dobavljači od kojih nabavljam i oni su tu da mi priskoče u pomoć kad šta treba, na primjer oko zaštite, bolesti biljaka. Šta vam je rado bilo najteže na tom početku? Pa kao svaki početak nije bio lak, ali ja sam u toj proizvodnji i inače, pošto sam bila i trgovac, krenula i u stvari ja da prodajem na pijacu. A vamo sam nalazila ljude koji će da zalivaju, održavaju, pakuju i to. I mnogo je drugačije kad vi svoje proizvode prodajete i kad ste vi tu, vi to proizvođač i to, onda mušterije više dolaze. Jeste imali neki strah, Rado, kako će to sve da ide kad se ulaze tu priču? Pa jesam, ali sam bila uporna i tako, i izdržljiva i šta ja znam, u profesiji trgovca se dobro snalazim. Isticala sam svoje mušterije kad su zadovoljni kvalitetom.
Milićevići su za početak podigli jedan plastenik za gajenje cveća sa par hiljada biljaka. Tako su krenuli, a danas se njihovi plastenici pružaju na oko 700 kvadrata. Uz dva velika posjeduju i jedan mali, kako kažu, pomoćni plastenik u kome se biljke rasađuju. Milićevići su osluškivali potrebe kupaca i tako širili asortiman svojih cvetnica. Plastenik je bio 8x30, dupla folija, duvana, profesionalni, baš za cveće. Što kažem, u početku smo malo i pozajmili novca da bi kasnije i vratili. I krenula sam tako sa nekom manjom količinom biljaka, muškatle, šta je se meni, što kaže, svidelo. I kako se širio taj proces proizvodnje? Gdje su danas sećari Milićevići? Pa, znači, posle dve godine smo uradili još jedan plastenik, pošto je se proizvodnja širila. Mogli smo, znači, više da prodamo. On je 400 kvadrata, isto je dobar profesionalni plastenik. Širila se tako jer smo, znači, mogli prodati. Ja sam, šta znam, oko toga bila zadužena šta ću naručivati, koje reznice, koliko semena, šta ću proširivati. U stvari videla sam šta mušterije više kupuju i šta se bolje prodaje i tako sam sprem toga proširivala i tako. I kako kreće taj proces proizvodnje cveća, tako kažem, od kog mjeseca to kreće, kada kreću aktivnosti, je li to preko cele godine gotovo rado da se ima? Pa ima se preko cele godine, čak se i preklapaju te sezone, znači kad smo jesenke počinjem krajem maja, tad sam već uveliko u prodaji prolećnog cveća, znači da bi stigle na prodaju u septembru početkom. Znači ima ponedeljama kad koje cvetaju, znači od 36. 7. nedelje do 42. 3. nedelje, znači tako. A ovo prolećno, znači već krećemo od septembra, krajem septembra muškatle i grejemo plastenike isto kad i kuću od polovine novembra, mora da se greje, znači da bi to raslo, napredovalo, da bi bila odgovarajuća temperatura, da bi mi mogli da skidamo reznice, da, znači, radim i reznice i semena. Prvo nam stignu te reznice gotove koje mi presađujemo i posle od tih matičnih biljaka mi dalje razmnožavamo i pravimo reznice, oživljavamo i tako. Biljke se orezuje, stavlja u zemlju, kako ide postupak? Prvo se, posade se, pa se onda, znači, treba da se ukorene, prihranjuju, zalivaju, da napreduju i kako one rastu, mi skidamo, znači, reznice, ožiljavamo i tako, da bi one u stvari njima to, da bi bile bogatije, bujnije, one moraju da se zalamaju ili šišaju i surfinije isto tako, znači mi ih oblikujemo, pravimo od njih. Kako će one da budu umetnička dela lepe i cvetne. I bogate, bujne i to. Znači da nije toga, one ne bi bile. Kod biljaka iz semena, da tako kažemo, kako ide taj proces? Pa iz semena setvu počinjem u decembru, početkom decembra. Posle pikiram ili sejem u gajbice, pikiram u kontejnere i rasađujemo posle u manje čašice. To je jednostavnije i tako. To je uglavnom što ide za dvorišta, kadivice, jabučice, dalije, gazanije i tako to. Koje su to biljke, Rado, koje, da tako kažemo, nastaju iz reznica, a koje semenom? Koje su to biljke? Pa na šta, mogu i jedne da budu i druge iz semena i iz reznice. I ove što kažeš, što su semenske, kasnije mogu da se ožile. To je to kako ko izabere da radi. U cvećarstvu ima posla 365 dana u godini, pa su u proizvodnju uključeni gotovo svi članovi porodice, priča naša sagovornica. Kaže da je udarna sezona i da najviše posla ima u periodu kada počinje prolećno sređivanje dvorišta i balkona, a domaćice biraju cveće koje će krasiti njihove domove.
Šta je najzahtevniji posao u celoj ovoj priči? Šta je to što zahteva najveće angažovanje? Pa najveće, trebaš izneti posao do kraja. Najveće je kad krene prodaja. I to treba, znači, to što smo podgajili i održavati, prodati, spakovati. Svaka karika u lancu je bitna, pre svega od samog zemljišta, Radeo, moramo reći onog što stavimo u sakvi, pa posle do same reznice, biljke, semena, šta god. Znači, to je prvi taj korak. Ja puno ulažem, kupujem zemlju, supstrat Havita, mnogo je se dobro pokazao u cvećarstvu, znači dezinfikovana zemlja, dobra, i onda biljke napreduju, rastu, održavaju se lepo, se moramo u stvari da se posvetimo tome i dan i noć, i da bi to bilo sve noću da grejemo i tako da održavamo, da smo prisutni. Kako dozirate tu vlagu, kako vršite zalivanje, Rado, kako i to treba da, što kaže, da se zna? Pa zimi se manje zaliva, kad je hladno ne toliko, svaki drugi, treći dan, sve zavisi, kad greje sunce onda češće, više i sušuje saksije, treba malo da se prosuši ta zemlja, ako je mokro neću zalivati, mokro na mokro, eto, malo da se prosuši. Neće ni svaka biljka iskojičeno vlage? Pa neće, isto. Znači muškatle hoće, znači, uredno, ali pomanje vode, i mogu, pogotovo kad su manje, da uginu od te velike, ako se naglo zalije, da istruli koren. A, na primjer, surfinija hoće dosta vode i više prihrane da bi ona imala puno cvetova i brzo i raste i tako. Milićevići posjeduju moderne i funkcionalne plastenike, prateće sisteme za navodnjavanje i grejanje i drugu infrastrukturu. Naša sagovornica nam ukazuje šta je sve potrebno da se podgaji dobra i raskošna cvetnica. Ističe da je za cveće osnovno da ima dobro grejanje, provetravanje, zatim u zavisnosti od vrste i navodnjavanje. Šta je sve bitno, Rado, da se podgaji dobra biljka, da se odgaji kvalitetna, raskošna? Pa, znači, da mi to sami vidimo šta kad treba, znači kad je treba zaliti, neka hoće više vode, neka manje, znači uredno prihranjivati, održavati, prskati, štititi protiv raznih bolesti. Naprimjer, zimi imamo trulež, posle imamo plamenjaču, uredno, mislim, preventivno prskanje. Koliko je bitni ti uslovi u smislu ovih plastenika? Šta hoće biljke, vidimo tu? Pa bitno je temperatura, znači zimi da se greje, da bude neka temperatura, da one mogu da rastu, da napreduju, a i da miruju, na primjer 17, 18 do 25, 6, i da se provetrava uredno, da u svežeg vazduha, da ne bi bilo bolesti, da cirkuliše vazduh. Ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje. Doktori nam daju nadu. Zidari nam kuće grade. A domaćini, uprkos suši, vetru, gromu, kiši, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. U nastavku emisije saznaćete kada Milićevići otvaraju svoja vrata za kupce, šta je najveći input u ovoj proizvodnji, koliko je brz obrt sredstava u cvećarstvu, šta je sve potrebno za uspeh u ovom poslu. Radmila Milićević kaže da je mnogo rada potrebno da bi se opstalo u ovom poslu i izdržala konkurencija. Da bi proizvodnja bila profitabilna, potrebna su značajna ulaganja, ali i posvećenost cele porodice.
Milićevići su uspeli u tome. Razvili su uspešnu proizvodnju i plasman saksijskog cveća. Gaje preko 50 cvetnica, a godišnja proizvodnja u njihovim plastenicima iznosi više desetina hiljada saksija. Gaje različito baštensko cveće i ukrasno bilje, ledene muškatle, surfinije, kaliope, hrizanteme i na desetine drugih koje sve brže osvajaju tržište. Imaju zimski, jesenji i prolećni program. Šta sve danas rado imate pod plastenici? Koje to od cveće imate? Šta tu sve ima? Pa ima ih dosta, ja mislim preko 50 sigurno. Imam dosta muškatli raznih vrsta, engleske, zatim kaliopa, raznih boja, zonalke, to su one koje ne padaju, žbunasto rastu. Zatim ledene, guste, retke. I imam surfinija lepih za terase, raznih boja. 1001 cvet, zvončiće, kalimonda, minđušice. Kako se formirali tu cvetnu paletu, da tako kažemo, shodno tržištu u radu, ili da bude zastupljeno svega, da imate, za, što kaže, za svakog po nešto? Pa da bude zastupljeno uglavnom za svakog po nešto, jer neko hoće ovo, neko što kaže što više vrsta na manjem prostoru, ne znam. I tako, sprem tržišta, šta se kupuje i tako. Šta se najviše traži? Radi koliko saksija negde, znate, izađe iz ovog plastenika tokom sezone? Pa izađe. Na hiljade. Sigurno ovih visećih imam. Možda sad trenutno 5-6 hiljada. I tako. Imam dosta ovih manjih, već ima dosta više. Šta je najveći input u celoj proizvodnji? Šta je to najskuplje? Pa nešto, ova proizvodnja je mnogo skupa, ulažu se, što kaže, mnogo novca, zemlja, znači se kupuje, saksije, sve je skuplje i reznice, sve ide gore, a ove naše, što kaže, cene cveća malo su možda skuplje, ali stvarno puno se ulaže da bi se na kraju tu nešto izvuklo i zaradilo, ali puno košta. Ne računajući grejanje, sve se plaća, sve se kupuje. E, koliko je brzo dobro se stava u ovom poslu? Rade? Pa, relativno je i brz. Nije toliko možda kao u rasadi, ali u cvećarstvu, znači od jeseni do proleća, jedno pola godine koliko tu treba. Ali opet što kaže ono, kad se negdje krene sezona prodaje, opet se to nešto što kaže, pa neki novac se obrće. Pa ne bi, što kaže, stigli, proširivali tako da nam se ne isplati i da opet nemamo račun. Koliko su vaša početna ulaganja bila, otprilike se sećate tih pre 6 godina? Pa tad su bila možda 5-6 hiljada evra. Nadam se da se to isplatilo i vratilo, što kaže, uloženo čim ste, što kaže, ostali u ovoj priči, pa tako rade, jeste, realno. Pa jeste, ali to je bez plastenika, to je samo cveće i saksije i plus plastenik, koji je tad možda košta 7000 evra. Gde je tržište, Rado, gde prodajete vaše cveće i šta je otprilike najtraženije? To otprilike su ledene, čim ih toliko imate, 6000 saksija, ako se ne vrne se tako rekli nešto. Tržište je u Užicu, prodajem na pijacu najviše, ja imam i pomoćnike, radnice koje mi pomažu, ali tu se trudim da ja svoje proizvode prodajem i da stičem mušterije. Znači, dolazi mi dosta kupaca kući i tako idem u Ivanjice, u cvećare isto razvozimo cveće, tako na te neke velike vašare, da kažem, Bajna Bašta, Čajetina, Užice i tako, tu se lepo proda. Šta je najtraženije? Šta se najviše? Najtraženije, pa što kaže, sve što je, kad se lepo podgaji, traže sve, ledene guste, kaliope, neko sadi, surfinije, sve je to lepo. Samo što ko šta više voli nešto, traži kakve uslove ima, da li je osunčana terasa ili je jutarnje sunce ili je i popodnevno, pa onda su bolje surfinije za tako nešto nego.
Dakle, pored toga što može kupiti od vas sveće, nadam se da mušterije mogu dobiti i savjet, jel tako? U stvari ja i dajem savjete, uglavnom. I zemlja je bitno da se posadi lepo, kažem, dezifikovanu ovu zemlju što ja već sadim i da se to uredno, znači, održava i nema problema. Ima da cveta. Pitali smo našu sagovornicu Radu Milićević kada je najveća potražnja za cvećem. I kada kreće prodaja ovog sezonskog cveća? Pa se zavisi. Sada kada mi radimo ovdje sa vama, već se što krstidljivo ima poneki pupoljak i procetale, muškatle, krenule su onako, već se očekuje, znači da to, kad kreće prodaj? Pa prodaja kreće početkom aprila, tako, otprilike sve zavisi od vremenskih uslova, znači kakve su noći, da li je u plusu i to, znači početkom već aprila bi trebalo da krene. Glavni sud daju mušterije, odnosno kupci, jel tako? Jeste. One su glavni sudije, pa ima oni koji se vraćaju i kupuju vam iznova. To vam je najbolja reklama i najveća satisfakcija, pretpostavljam. Pa jeste, ima uglavnom, stičem što kaže svoje mušterije, ima koji mi već naručuju u toku zime da im podgajim, da im ostavim neke saksije i tako. Nadam se, stekla sam. I vraćaju se uvek zadovoljne mušterije. Da ste negdje kroz priču provukli to ko radi, ali da kažemo i ko je najviše angažovan ovdje u plastenicima, ko sve radi u domaćinstvu, ko se sve bavi cvećarstvom? Pa radimo svi porodično kad ko može od nekih dodatnih svojih obaveza, mada sam ja uvijek tu prisutna, priskaču mi u pomoć i imam dve ćerke, jedna je udata i ona iako je dolazi da mi pomogne i tako. Imam dve jetrve koje dođu isto da mi pomognu i tako ja jedna drugoj, ja sadim kod nje, sejem, ona radi rasadu povrća i tako. Milićevići se bave i stočarstvom. U stajama je 10 krava simentalske rase. Mleko prodaju, a dnevno isporuče oko 200 litara. Zadovoljni su otkupnom cenom. Kažu uvek može više, ali sa posljednjim povećanjem premije za mleko i subvencijama po grlu našli su svoju računicu u ovoj proizvodnji. O krdu se staraju Stojanka i Dobrivoje, Radini svekar i svekrva. Naši domaćini obrađuju oko 10 hektara plodnih oranica na kojima su zastupljene kulture potrebne za ishranu njihove stoke. Posjeduju i svu neophodnu mehanizaciju. Mi se bavimo i govedarstvom, imamo možda 10 krava i tako tovi muži neke bikove i tako radimo lubenice, znači svake godine. Rada Milićević sebe ipak vidi u cvećarstvu, bez obzira na obim i težinu posla ne odustaje. Kaže da za uspjeh u ovom poslu treba mnogo ljubavi. Biljke traže pažnju, negu, da bi bile lepe, mirisne i dekorativne. Kakav je osjećaj kad se uđe ovako, kad sve ovo procveta pa vi ujutro uđete, onako vas dočeka jedna cvetna oaza? Kakav je to osjećaj? Da se ispunjavate, koliko vas to onako motiviše na neki način i to? Koliko volite to? Pa jeste, daje mi neki elan, neke više snage. Kad vidim onu cvetnicu i onaj cvetić, ja ne znam, stvarno me to ispunjava i daje mi još više vetar u leđa, da još više radim i da se borim i da nastavim. Kakvi su vaši planovi, Rado, što se tiče ovog posla cvećarstva? Hoće li se širiti asortiman, povećavati broj plastenika možda? Ili je ovo što kaže shodno raspoloživoj radnoj snazi i mogućnostima to? Od prilike ovo za sada jedino ovako bi, šta ja znam, što se tiče radne snage i što bi rekli to je to jedino ako bi našli neko prodajno mesto, ali onda povećavam i troškove, radnu snagu i tako to, otprilike to je to. Vi ste sebe rado pronašli ovdje u svakom slučaju, pa, u cvećarstvu, tako da, i... Da, pronašla sam za sebe,
mnogo je lepše da se radi i kući sam tu sa porodicom da njima posvetim više pažnje. Naša domaćica kaže da je zadovoljna jer proizvodnja cveća obezbeđuje pristojan život njenoj porodici. Poručuje. Mora da se radi bilo kod sebe ili kod privatnika, znači svukuda moraš da radiš i kod sebe i ovaj kod drugoga, nego je bitno da si uporan i da si istrajan u tom poslu. I naravno da volimo ono što radimo. I da volimo ono što radimo, jeste. Sponzor emisije Dunav osiguranje.